Od izbora su dva putića, ali samo jedan vodi u milizam. Moja današnja gošća, Lepa Lukić. Dobar dan, Lepa, i dobrodošli u milizam. Dobro vas našla. Jeste prvi put ovde u galeriji, jeste, jeste prvi put u kolu. Prelepo je ovde. Ovo da čovjek dođe ovde da se prošeta, da sedne negde, popije kapicu, da ispuni svoj dan. Važno da smo se mi našli i da ćemo da razgovaramo o vama i o vašoj karijeri koja je jako, jako bogata. Ja sam nešto sinoć čitao, gledao i zaprepastio sam se kada sam pročitao da ste vi počeli da pevate 65. godine. 65, je li tako? 67. sam snimila od izvora. Ja sam ja počela ranije. E, pa to je važno. Znači, još ranije. Još ranije, ali nisam bila Lepa Lukić. Mm-hmm. Nego sam pevala duet sa Gvozdenom Radičevićem i sa Mićom Stojanovićem. Naš kompozitor i sa njim sam prvu pesmu snimila, a drugu sa Gvozdenom i tako sam ja, išli smo na tezge kao Lukić Radičević, Lukić Stojanović, ali nisam bila tako nešto poznata dok nisam snimila od izvora. Mm-hmm. I 67. sam snimila od izvora i pun pogodak i tako je krenulo. I tako je krenulo. Da. I sad, ako gledamo te brojke, to znači da vi pevate i više od 55 godina, znači više, skoro 60 godina, je li tako? Pevate. Je li do sad i to Lepa? Je do sad. Ja ne mogu bez toga. Ja samo brinem kako ću prestati. Samo brinete? Kako ću prestati. Ili mene glas nije otišao. Ja sam sad snimila nove pesme, isti tonalitet 65. i 7. Isti tonalitet pevam. Držite to i sada. To niko ne može. Mm-hmm. Ipak sa godinama glas ide dole. Da, da. Ali ja isti tonalite čak i više mogu da pevam. Jeste uvek želili da budete pevačica i kao mala devojčica? Maštala sam da budem glumica ili pevačica, ali kad sam napunila 12 godina, to vam u selu zadržani domovi, pa onda sa dva harmonikaša, nije to bilo orkestar. Svake subote tu igranka, zabava i tu u selu. Mm-hmm. Moja kuća je ispod tog doma, zadružnog, i ja sad pogledam kroz prozor, ima jedan prozor koji se vidi na tom domu i kad upale svetla ja znam da je počela zabava i sa majkom idem normalno na igranku i pevala sam sa njima i onda folklor išao od sela do sela, bila takmičenja, a recimo jedno selo odakle je Vera Matović, Samaila. Mm-hmm. I sad takmiče se moj Miločaj i oni u folkloru, a ja nisam folklor igrala, nego sam pevala i mene su vodili da peva. Mm-hmm. I mi smo svuda pobeđivali kroz mene što su mene vodili da peva. Mene su zvali Čudo. Mm-hmm. Jer u 12 godina ja sam pevala kod da sam imala 20 godina. Mm-hmm. Tako da, posle sam, kad sam shvatila da znam da pevam, onda mi je to izašlo iz glave da maštam da budem glumica. Ali bili ste i glumica, 72. godine. A bila sam da sam poznata, nego pričam o detinjstvu. Pa dobro, ali ispunila vam se ta želja, jeste, tako? Jeste, ali nisu me uzeli, sigurno što sam ja bolja glumica od Vere Čukić. Da, od Vere Čukić. Eto, da. Ali su me uzeli što sam bila popularna i poznata i u Zanitu slave. Da je film jedini skupljač perja bio komercijalno su prošli mnogo dobro ta dva filma. Da, pričamo o filmu I Bog stvori kafansku pevačicu. Da, ali maštala sam ja u detinjstvu 7-8 godina da budem i glumica i pevačica. Pa znaš, prevagnulo je da budem pevačica jer sam u 12. godini znala da rasuđujem, da znam da pevam i to sam izbacila iz glave da budem glumica. Da li ste vi, Silvana Armenulić i Olivera Katarina, prve tri zvezde, ženske zvezde u istoriji Jugoslavije? Da li je bilo tako poznatih, popularnih i lepih žena kad ste vi bili mali ili je sa vama, sa vas tri, sve krenulo? Da li ste vi krčili put svima koje su se pojavile posle vas? Pa ne znam da sam ja krčila put, ali Olivera je već pre nas pevala. Mm-hmm. Ja sam, još nisam bila ni poznata kad sam nju gledala u filmu Skupljači perja.
Silvana je posle mene postala popularna kad je pevala je u Skadarli i onda je snimila ovo Šta će mi život kad je bila u seriji. Znači, ona je jednu godinu starija od mene. Kasnije je postala popularna, snimala je dosta pesama od kompozitora koji mene pravio od Izvora dva putića. Dosta njegovih pesama snimila, ali nisu tako prošle. Kao vaše? Kao moje, a u stvari od svih koji su snimili, moje su najbolje prošle. Ali ona kada je snimila Šta će mi život, onda je postala zvezda. A pre mene je počela da peva i da snima, ali nije imala hit neki da... Ali ja sam snimila 67. od Izvora i pun pogodila. Tako da posle su nazve kao... Tako... Ste bile rivalke po medijima, da. Da smo rivalke i to sve. Mislim, mene nije žao što su oni to pisali, jer Silvana je dobro pevala. Tako da bile smo obe i lepe i dobro pevale. Sad neko navija za mene, neko navija za nju. I tamo smo se bile dogovorile da pravimo koncerte na stadionima Leti, pošto da bude 15-20 hiljada. I kaže, ajmo mi da uzmemo lovu, pa neko neka navija za tebe. To će biti, kaže, zanimljivo. I ja prihvatim to. I ona dala plakate. Ja sam bila tada sa Vladom Perovićem, jer sam bila udata za njega. I tako da su njene plakate bile kod mene u kući, na jednoj vitrini. Kad se ovo desilo, ja nisam smjela više da gledam na vitrinu, tako sam se bila uplašila, pošto smo rivalke, da me ne čeka ista sudbina kao nju. I onda ja sam vozila kolo, od 76. kad je Silvana poginula, ja više kola ne vozim. Uopšte. Koliko ste se uplašili? Uplašila jer ušlo mi u glavi, mi smo rivalke, a trebala sam da idem na taj isti koncert, ja se uspala. I onda ja kažem, ja Bože da ne izazivam sudbinu, neću smeti da vozim. Probam ja, ali neko mora da bude pored mene. Čim naiđe kamion, ja kažem, drži volan, drži volan. I onda sam sebi rekla da ja neću da izazivam sudbinu, mene Bog spasio i neću da jedno vreme vozim kola. Pokušala sam posle 3 mjeseca da vozim, opet je u glavi bio strah neki, ja sam rekla neću više nikada vozim. Imam dozvolu koju produžavamo, ne znam zašto je produžavamo. Pa dobro, eto, za svaki slučaj, možda jednog dana opet... Ne, pa šta ću vozim u 100 godina? Pa dobro, ako umete, ako želite, ako... Ne želim, nisam prijatelj volan. Svašta ste vi sve posle toga u životu probali, što ne biste ponovo seli za volan? Pa što ću da probam, šta će mi kola? Dođu po mene, vi ste poslali kola za usnimanje da me vratite kući. Hoćemo. Znači svaka televizija pošalje kola, kad radim nešto, pošalju oni kola, da me uzmu, da idemo da pevao mi, vrate me kući. Jesu to sve odlike prave zvezde? Pa, ja mislim, velike zvezde vole. Jel vi mislite da ste zvezda velika srpske muzike, jugoslovenke? Ja mislim da jesam velika zvezda i ostala i sa priznanjima, sa nacionalnom penzijom, mislim da sam ja priznata i od države, ali ja nikada, ja sam tako, ja ne znam da ste nekad čuli da je lepa rekla ja, najavite me kao kraljicu. Ja sam izglasana sa glasovima za kraljicu. I normalno da mi imponuje, ali nisam za to, zato što moje koleginice ove koje su za vreme mene pevale, to su Ana Beku, oni su mlađe, ali su, znači, stigle su da pevaju sa mnom i idemo svi zajednički po turneju. I ja njima kažem, oni, gde si naša kraljica? Ja kažem, Bože, kako možete mi da govorite, recimo Zorica Brunci, kaže, i Snežana, i Bekote, ti, pa onda mi. Ja kažem, ja se ljutim kad vi to kažete. Vi ste idol Snežane Đurišić. Ovako kad pričamo. Da. Ja sam bila idol Snežane Đurišić. Da. Znači, kako vi tako proklasne pevačice govorite, ja, pa vi, svi smo dobri. A oni kaže, ne, ti, pa vi. Spomenuli ste nacionalnu penziju i mi svi znamo da vi imate nacionalnu penziju. Da li je to jako priznanje? Je li to bitno priznanje? To je jako bitno priznanje. Ja sam bila u Americi na turneji i zovem kuću da vidim šta se dešava. Kaže, znaš šta ima novo? Šta ima novo? Kaže, ima novo, dobila se nacionalnu penziju. U istom danu su dobili nazve. I ja se iznenadila.
Daj, recite mi šta je pisalo i ovo ono, ja dođem kući i imam šta i da vidim i da šta me čeka. Tako da je to jedno veliko priznanje. Nisu to samo pare u pitanju koliko je to važno da dobiješ. Znači, to je više priznanje nego što je tu novac bitan. Pa ima i novca, ima i novca. Neću da pričam o tome, ali bitan je novac tu, veliki novac. Nije prevelike, ali je da ja imam svoju penziju koju sam zaradila kad je bilo 35 godina radnog staža, da imaš i 50 godina. A sad je mnogo više, možda 65 da bude godina. Da. Tako da, mislim, to je vrlo važno da to država dodeljuje. Znači, vas ne čudi kada se vaše koleginice bore za tu nacionalnu penziju i kada se po medijima piše uvek kada dođe taj moment da se aplicira za penziju i da se ona dodeljuje, dešava se i neki skandal. Ili znate možda ko je ove godine dobio nacionalnu penziju? Dobila je od pevačica, je dobila Maja od Džaklijevska. Znači, ona je jedino ime od pevačica na tom spisku, ona je dobila nacionalnu penziju. Zaslužuje. Slažete se. Mnogi zaslužuje. Ja mislim da, koliko znam, da Zorica aplicirala. Zorica je aplicirala, da. Nije dobila, a meni je jako žao što ona nije dobila. Ona je ipak dugo godine na estradi i peva dobro. Ne znam da što je odbijena. Recite mi, kako ste uspeli da ostanete u trendu i da s nekom lakoćom prihvatate sve što se dešavalo na estradi? Vrlo ste raširenih ruku i srca ušli u reality. Tu vas je publika mnogo zavolela. U realityju ste dugo bili. Vi ste promenili nekoliko realitija. Nije to samo bilo jednom, nego ste onako... Ovako. Ja sam ušla, mene su zvali 3-4 puta za veliko. Jeste, i taj je bio apsolutno... Nisam prihvatila, ali oni su toliko bili uporni. Ja kažem, sramota me da idem u reality, ono sve. Pa kaže, lepo bi vas uzimao što ste ime, niste vi Starleta. Znači, kao ime ulazite, ne morate ništa, ni da budete neki reality igrač. Znači, mogu da se svađam s ljudima i da je nagradim tamo. Jeste naplatili to što ste Lepa Lukić? Jeste naplatili to što ste Lepa Lukić u realityju? Neću o tome da pričam, nego šta sam. Znači, bilo je dobro. Pa dobro, nisam onda luda da idem tamo. Pa ne, ne mislim da ste ludi da idete bez para, ali je li to dobra cifra? Ne bi ja o tome pričala. Dobro. Ima razlog. Normalno, ali oni su mene uzeli na 5 dana, što je bilo ono to mnogo. I samo kaže, Bože, 5 dana, i uvijek u mene odgovara. Ja sam ušla 5 dana, oni su, treba da me uzmu 5. petog dana da me izvedu iz realitija. I onda, kad su došli, zovem u svoju donicu da dođem. Ja sam ovo vidim, popadali dole dvojica, ti što su me angažavali. I krpa jedna stavljena tako, kako bi sad ovde stavili nek peškir preko kamere. Da. I ja kažem, šta je ljudi? Ja rekao, šta se nešto desilo? Stani. Uzeo te gas za ceo mesec. I ono, sve. Kaže da napravim mogu, da znam ne mogu. Ja imam, rekao, 2 koncerta. Imam kod Palme da pevam, zakazano je. Oni tamo publici poklanjao neke večere, nas je normalno plaćao, a publika džabe ulazila. Imala sam kobasicijadu negde u Vojvodini, zaboravila sam gde. Kaže, to ćemo mi, kaže, da otkažem. Pa neću da mi otkažem. Kad mi ćemo da vas vodimo da pevam. Kad sa Palmom ćemo da uredimo da ne ideš. Ja kažem, pa što da mi otkazujete koncert? Pa kaže, mi ćemo danas da otkažemo to. A ovamo zvali ove u Vojvodinu na 2 dana pre. I oni su rekli, ne može. Reklamirali smo, ne može. Mora samo da dovedete. I oni uzmu mene kolibe, obedu. Znači, vi ste izlazili iz realitija... Samo da odradim te. Aha. Da odradim. I to je bio najgledaniji realiti. I ja sam... Ja volim da se družim sa ljudima i sa mladima. Tamo sam
bila odlična. Bilo mi je tri dana je bila mi je čast da dobijem onu lutku, da izigravam recimo majku, da je to moje dete i to sve. I ja sam se toliko uživela u to, da kad su mi rekli da moram da vratim... Zadatak je tri. Zadatak. Posle ću to da kažem. Tri dana zadatak i vraća se lutka. A ja sam za vreme toga dok sam je ja gledala, nazvala Milica. Pošto sam od mog bratanca ima čerku Milicu, ja sam insistirala da se zove Milica. I ja sam kažem, ovu malu lutku ću po mojoj unuci da zove Milica. Kad sam trebala da dođem da je predam u spredonicu, ja sam toliko počela da plačem, da se nisam mogla smirim. Srećemo se. Znači, ja sam bila srećna što sam imala čast da se tri dana nazovem majkom. Jer to ja patim što nisam imala decu i to sve. Tu mi je ispunjena bila želja, narod je plakao za to. I ja sam molila da mi oni daju lutku i kažem, pa vidjet ćemo, daćemo. Ali ne možemo sad da vam kažemo. Ja kažem, samo možete sad da mi kažete, lutka je moja. I oni mi kažu, lutka je tvoja, hoćemo da ti je poklonim. Jel vam to u životu najveća žal što niste majka? To je jedina neispunjena moja želja. Jedina neispunjena želja. Ja sam sad tu prevazišla. Naravno, zato baš zbog toga što ste svesni da ste prevazišli, nije vas to i popustilo, je li tako? Pa nije. Nije me popustilo, ali shvatila sam da je to sve gotovo i završeno. Ali to sam ja pesama pevala o deci, uglavnom sentimentalne pesme. I mene narod tako prihvatio sa tim pesmama i ja sam pogodila žensko srca. Uglavnom je bila ženska publika moja i muška naravno, ali i više ženska. Ali to je velika stvar. Kad te žene obožavaju, znači, ne može se buni muž da kupe moj CD i moju ploču. A jeste zbog toga možda u jednom periodu pokušali da nađete svoju naslednicu koja će da nasledi? A kako niste, to je bilo? Pa ne, nisam ja tražila naslednicu, to se pesma zove naslednicu. Jeste, i ta devojčica koja je s vama pevala, išla je jedno vreme s vama po emisijama. Jeste, ma ne pričam ja o tome da nije išla, ali narod misli da sam ja usvojila tu devojčicu. Ja to ne bih nikad uradila, šta će ja, idem po turnijama, dođem kuću, me bije to dete. Znači, ne... Što da vas bije? Pa nisi sa detetom da je vaspitavaš, da je maziš, da bude uz tebe. Ode po tri mjeseca, se ne vraćam i kad dođem, ne može me prepoznat. Mislim, to ne pa da mi napavete. A drugo, ova mala imala svoje roditelje, znači ne bi je ni dali, nisam ja ni tražila. Narod misli, moja nasljednica, da sam ja usvojio, da mene nasledi. Ali pesma se zvala Naslednica, pa su bukvalno shvatili. Dobro, skoro ste rekli da ne može da se nađe druga Lepa Lukić. Pa neka je traži ako može. Ja bi bila srećna da neko bude pevao ovako i da može, recimo, da nastavi taj put. Kad mene ne bude više na ovom svetu, normalno da bi volila da neko to nastavi, ali da peva dobro. Ova mala je imala šanse, ali posle se nije više bavila s njime, udala se i otvorila frizerski salon i ne prela. I nije više htjela da pela? Pa nije ni tela je ona, ali treba se platiti mnogo. A kad je bila sa mnom, mogla je, ali sad ovo vreme plaća je sve živo, dakle. Dobro. Recite mi još jednu stvar koja mi je jako interesantna kada ste vi u pitanju. Dugo ste svoj privatni život i sve to što način na koji živite krili od novinara. Nisam sve saznali. Pisali su sve i svašta. Pisali su sve i svašta. Niko nije napisao da ne znam da pevam. A to je najvažnije. A to je najvažnije. Dobro. A onda ste počeli i da nam pričate o kartama. Ne, molim, prekinite. Ne, čekajte. To sve i svašta su pričali, a onda ste rešili da nam to kažete. Isto u jednom trenutku, ne mislim, ovo nisam izneo... Ama što da ne kažem, ceo svet igra, nisam ja ukrala pare, tu ugo sad da ja radim na blagajni pa da sumnjaju da sam pokrala.
Ja pevam sa mojom zlatnom gušicom i zaradim pare, a nemam decu, nema da im pravim kuće, nema da unučiće, čekam da se zabavljam sa unučićima. Šta da radim ovo četiri zide? Ljudi, pogotovo sada, kad se manje i putuje i to sve, ja hoću poludim. Kako ste provodili koronu i ovo zatvaranje? Samo u kući, kad je bila sam dva meseca, nisam izašla kad su zabranjivali ono, da ne smiješ da izađeš iz kuće. Onda mi je predsjednik na Čukarici, pošto sam pripadan toj opštini, oni su me zvali da će oni da me snabdevaju. Zato što sam ja u godinama. Kod njih, što sam na njihovoj opštini. Mi ćemo da dolazimo i da vam donosimo, normalno da ja platim, ali oni idu u povrišta, ja zapišem i to. Dva meseca iz kuće nisam izašla. Ja nešto slušam kad kaže ne može, ja slušam. I mene to onda opšte ne pada teško. Posle sam išla i na snimanje kad su zvali, znači, kamermani, kao i sad vi, 3-4 čovjeka oko mene. Mogli su svi da me zaraze. Znači, nisam se čuvala, išla sam na snimanje, ali ništa mi se nije desilo. Imam jak imunitet, ja sam čudovište. Nikad u životu temperaturu nisam imala, rođena sam bez toga. Ali imala sam intervencije, ne za bolest, nego da bi rodila. Znači, ja sam se sekla sa sline mi, da mi skinu sa sline sa jajovoda, da bi mogla da, nisam ja nerotkinja. Jedno sam ostala i nisam htjela do karijere da odmah imam decu. Bila sam jako mlada i nikada više. Znači, ja sam tu otvarana da vide šta se dešava da bi se ispitivala. Bila sam se udala za inspektora Velju Dokića i htjela sam s njim da imam decu. Godinu dana ja sam se samo lečila da bi rodila. Međutim, ništa se nije uradilo. Nije se dalo. Nije se dalo, što rekao, ko peve beše tu pesmu. Sunce moje, nije nam se dalo. Znam na koju pesmu mislite, ali ne mogu da se setim ko peva. Ali je zato sve drugo bilo beričetno, je li tako? Sve, samo ta želja. Ja kažem, dobro, sad ja više o tome ne razmišljam, ali ja sam uzela sebi macu, jer kao dete sam volila mnogo mačka. I normalno uzela sam da mogu da ne budem sama. Ali može to da nadomesti nekako? Pa može. Ja je mazim. Ja mislim da bi volela, znači nju volim kao da je moje dete. Znači, ako bi imala dete, volela bi dalje macu kao dete. Ona, ja već, postala sam i dosadna koliko pričam o njoj. Ja kažem, ćeri, ona trči kod mene. Zna, kad kažem, sine, trči kod mene. Odi kod majke, ona dođe. Ja se istegnem na troset u dnevnoj sobi, ona odmah skače. Oko 12 sati, ako sam u kući, ona me tako zove da idem da legnem, da ona dođe kod mene. Ovako, dođe, one nogice i fiksira me 5 minuta, pravo u oči. I onda, taj bilo sretio, malo. Nema da kuka, nego samo malo, ajde, ustanem da vidim šta hoće. Uđe u sobu, samo što me nekad dođe ovdje leži, gdje spavam. Uđe tu i samo se vrti i u mene gleda. I ja ukopčam i ja kažem, Bože, ona mene zove da ja idem na spavanje, da ne gledam. I ja probam, ugasim svjetlo i odem u sobu i legnem. Ona momentalno dođe kod mene i ja mazim i ona tako do mene dođe i glavica ovdje. Jeste, životinje su jako lekovite. Inače, ja sam ukopčala da ona mene oko 12 zove da ja idem da legnem, da bi ona legla, da ugasim svjetlo i da spavam. Da. Mislim, kako da ne pričam kad to... To je jedna velika moja radost, kad dođem kuću, ona mi se raduje. Ja nisam sama, a sama sam, ali kad imam macu, nisam sama. Jako volite nokte, vodite računa o sebi. Ma, ja uvek. Svi znaju da Lepa Lukić ima jako lepe, tanke prste, da ima jako lepe ruke. Trebalo je klavir da svirate možda. Pa, to je predodređeno da budem ovo što jesam. Nego da držite mikrofon, mada je okej i da se drži mikrofon, ali uvek imate neke zanimljive nokte i evo i sad gledam. Žene u vašim godinama nemaju tako duge nokte, nemaju takve boje i ne vode računa o tim stvarima. Pa ne znam, uglavnom ja to... Jeste radili nešto na sebi? Nikad ništa. Nikad ništa, samo skupe kreme. Pa znaju. Je to tačno? Ništa, ne kreme. Imam jednu kremu koja mi je dobra. To su
francuske kreme, ali to je jako skupo, ali mene ništa nije skupo. Znači, 1400 evra, to košta 10 stvari, paket, ali ja to otplaćam 50 evra mesečno, ali to traje godinu dana. Svega ima što da... Znači, negujem se i njihova ta dolazi koja radi tretman, to po ugovoru mesečno dolazi kući. Ali ja sam obučena svaki 7 dana da ja radim sama sebi tretman. I to ja koristim, to je nešto najbolje na svetu. Eto, to je meni. Ja ne... U stvari, ne može to ako neko sa nabrčko ima bore, pa da ste maže da se pogleda. Ja nemam prirodno bora, a da ja sam nešto radila, to bi znala i Ibar i Morava pisali bi, ali niko nije pisao da ja sam nešto radila, jer znaju da nisam radila. To bi se znalo. A što bi ja krila ako bi radila? Ja ne želim da napravim lice ko mesec, lice ugladim kada legam kupala čika. Meni to ne interesuje, još odnosim moje godine. Ne može vrat da se sredi. Znači, jedino ako imaš genetiku. Znači, ja ruku imam dugočke prste i svi kažu da imam prelepe ruke. Kad sam ja bila mlada devojka, ja nisam znala lepotu žene. Ja sam nosila samo ovako da pokrijem prste, ali imala sam drugaricu koja ima ovako male prstiće. Aha, pa ste mislili da je to lepo? Da, ja sam mislila da je to lepo. Onda vrat sam krila sa rokama. Evo, mislila sam dugačak vrat u odnosu na nju da nije lepo. Međutim, imala sam kompleks toga i kad sam išla na turneju, oni su iz svake republike, kada je bila Jugoslavija, išli smo na turneju po Nemačkoj, po Švajcarskoj, po Austriji, suda. Ja sam bila Brenin gost u toj njenoj turneji, pa onda smo bili zajednički, kada je bila Terezika Sovija i ona mene oslobodila toga, uzela ga u ruke, sve bi pocepala, a ruke... Tereza Kesovija? Tereza Kesovija, kada ti imaš najlepše ruke koje sam ja videla, ruke gore, ruke gore, vrat otkri, pa produžavaju vrat, kaže to nešto najlepše. Je tačno i da vas Tereza Kesovija učila kako, odnosno da ste nju gledali, da vas ona učila kako da se ponašate na sceni? Ne, nije ona učila, nego sam ja krala. A od nje ste krali? Krala sam, ja otvorim malo onu zavisicu. Ona vam se dopala? Ona mi se dopala i da vidim kako se ponaša. Ne ona samo, nego u ono vreme koje su bile pre mene zvijezde. I šta radi ona kad izađe? Veše Ljuba Stepanović, Stevka Božurevka. On kaže, lepa, ti prelepo izgledaš, prelepo pevaš, ali nekako te ruke upružiš dole kao da su prišivene. A ja kažem, pa šta ću da radim, kažem, Ljubo, ne mogu da mlatim da sijem pšenicu po bini. A on kaže, nešto moraš da uradiš. I onda Tereza, Ljubo... A stvarno nikada niste igrali na sceni, vi stanete, pevate... Ne šetate, ne... U moje vreme nije to bilo i ja sam tako prošla. Da ne skačem po bini, da se obadam po bini, nego treba da pevam. A ovo sada, u drugom planu je pevanje, u prvom planu sve drugo. Ne nameštaju i zadnjicu i šta ja znam. Vade rebro da budu tanji, ja ne vadim ništa, ja imam liniju, ja vodim računa. Šta biste radili vi da danas morate da počnete da pevate, da ste mlada devojka, jer biste pevali? Ne, ja, moj glas je bitan u prvom planu, od mene i ne traže to, nego jednostavno, zašto sam ja onda ostala toliko godina? E pa to je pitanje. Ljudima se to sviđa. To sviđe, moje ponašanje, znači ništa ne izbacuje drugo, da bi išlo prvo plana, a glasa nigde. A da li vam se nešto sviđa sada od ovoga što možemo da vidimo? Da li vam je neko interesantan? Ne šta, drugo je vreme, ne bi ja tela da kritikujem devojke koje pevaju ovom vremenu. Ali imate pravo i da kritikujete, što da ne? Pa neću da kritikujem, neću da kritikujem. Zašto da kritikujem? Neću nikogu da... Saranim pre vremena. Ja, ako ne znam da peve, ja nikad ne kažem. Nego kažem... Lepo izgleda. Simpatičan. Ako ne zna da peva, ja kažem lepo izgleda. Kaže, kako sviraju ovi ljudi? Kako sviraju? Pa dobri su ljudi. A dobri su ljudi. Aha, kako sviraju, dobri su ljudi. Da, ali ne bi nikad rekla devojci da ne zna da peva. Pa ako neko sa tankim glasićom napravi nešto, 10 godina, 15 godina je stradi, ja i to poštujem. Znači da je voli publika. Da.
Ako ne šta, mene samo smeta što je sve na isti kalup. Sve imaju nadogradnju u istu i plave boje, iste su sve. Ja bi bar skratila do pola da budem drugačija od one druge. Mm-hmm. Lepe su devojke, ne mogu da kažem. Ima tu mnogo mladi koji lepo pevaju. Mnogo. Mm-hmm. Ali ja bi njih odobrala, ja bi njima odredila da snimaju kao što smo mi snimali. Direktno s orkestrom u snima. Mm-hmm. Otpalo bi 50%. Jel bi se zakašljala na trećoj strofi ili ne bi ubola ton, ponovo vrati 200 puta i onda bi muzičari harmoniku na leđa, gitaru, spakvali, vidi, čuvaj ovce, brata, ne mogu više da sviram kad ne možeš da otpevaš do kraja. Mm-hmm. Mislim, e tu se vidi da li možeš da otpeva pesmu celu, da ide u snimak sa sve orkestrom. A ovo, mislim, imaš jedan red pa dođeš sutra za jedan red, on 200 puta ga vrati da lepo to otpeva. I onda promukne, ajmo sutra, drugi red. Mislim, napredovala tehnika, tako da je sad lako snimati to. Ja ne kritikujem nikoga, ali poštujem ovo vreme, došlo vreme, nešto se novo tražilo, a ja, mene niko mesto nije uzeo ni u ovom vremenu. Ja se uklapam, pevam moderne pesme i imala sam ko zna koliko hitova. Znači, ja ne moram ni da snimam. Ja živim od mojih pesma koje nisu prestale da se slušaju. Mm-hmm. A drugo, sad sam snimila dve mnogo lepe pesme. Eto, prosto dobijala pisma i ja i dečko Saša, jedan iz Osijeka, mlad momak koji vodi boji. I čak ste rekli da su vam te pesme poklonjene, da niste uopšte, da niste platili pesme. Jesu poklonjene, ne bi platili 1 euro iz principa da Lepa Lukić plaća da peva. Platite mi da pevam, ako već ne plaćate, neću da vam plaćam da pevam. Mm-hmm. Eto, to bi sama sebe bi ponizila. Mm-hmm. Ali njima je čas da im ja otpavam pesmu. Normalno da će posle da prodaju te pesme drugi. Kad smo kod pesama, evo za sam kraj da vas pitam kako vam se dopade. Ja pretpostavljam da ste i vi čuli cela Srbija bruji, ceo Balkan bruji o našoj predstavnici na Euroviziji. Da li ste i vi čuli da devojku koja će da predstavlja Srbiju na Euroviziji u Torinu? I da li se to vama dopada i šta mislite o tome? Ne, nisam čula pesmu. Ne, ovo malo što si mi ti pokazao. Mm-hmm. Eto, sad sam to malo čula. Nju sam vidjela, bila je na premijeri. Je li ima ovdje jednu bradavicu na licu? Vidjela sam i onda su govorili da ona treba da ide. A pesmu nisam čula, sem ovo sad mm-hmm. Što sam čula kod tebe. Tako da, šta ja imam da se slažem? Ko mene pa pita? Da, evo ja vas pitam. Da li mi se sviđa? Ne znam da mi se sviđa kad ne znam pesmu. Mm-hmm. Ali ono malo što sam čula, ne znam, ne može niko da nauči da peva tu pesmu. Aha. A pesmu ako ne može da nauči običan čovek, ja mislim da to ne prolazi. Mm-hmm. Možda će biti dobro, ne znam, celu pesmu, ovaj deo čula sam to, ne mogu da kažem, možda i pobedi naša. Mm-hmm. Ja bih volela, ali šta ja imam da kritikujem, da li je dobra ili nije dobra, vidjet ćemo. Kad se završi Eurovizija u Torinu. Aha, narod je glasao, znači da se sviđa narodu. Mm-hmm. Možda će i meni da se svidi ako ja čujem celu pesmu. Začula samo jedan deo. Ja hoću da vam se zahvalim što ste došli sa mnom na ovu čašicu razgovora, što ste sedeli sa mnom na ovoj sofi. Voleo bih da i dalje budete tako odsečni, iskreni. I šta možemo da očekujemo? Hoćete u neki reality opet? Ne, sada nisam. Jesu vas zvali? Pa zvali su sad. Nisam ja za zadrugu. To je 60 ljudi. Nisam ja za Mislim, dosta je bilo. Nema. Ja sam išao, kažem što neću da se dosađujem, hoću da se nešto dešava. I hoću da živim život. Mm-hmm. A život mi je da se družim sa mladima. Eto, onda vam želim da se družite sa mladima, da pevate i da uživate u životu kao i do sad što ste uživali. Hvala. Hvala vam što ste bili moj gost. Hvala.